Prvo ćemo pripremati fil i na vatru smo stavili 800 ml vode da provri. A zatim ćemo 120 g pudinga od vanile pomešati sa 6 kašika šećera i 200 ml vode. Ukoliko mislite da puding od vanile nije postan, možete to isto da radite sa gustinom. Sve dobro promešamo da nema grudica. Pošto voda polako počinje da vri, zakuvavamo prethodno razmućeni puding i mešamo dok se ne zgusne. Sve ovo možete da radite sa sojinim, bademovim ili kokosovim mlekom, ali ja sam izabrala vodu zato što je to nama pristupačnije. Pošto smo skinuli puding sa vatre, preko stavljamo foliju i ostavljamo da se hladi. Dok nam se fil hladi, pripremat ćemo koru. Ovdje imamo 150 g brašna, mekog, i dodajemo jednu kesicu, 10 g praška za pecivo. To malo sjedinimo. A zatim dodajemo 6 kašika šećera, 4 kašike mlevenih oraha, ukoliko nemate, možete i lešnik. Opet sve sjedinimo. A zatim zalivamo sa 100 ml kisele vode i 50 ml ulja. Dok ovo radimo, rena nam se zagreva na 180 stepeni. Pošto smo sve dobro sjedinili, ovako nam izgleda masa za koru na kraju. U pleh dimenzije 23 x 33 cm stavili smo papir za pečenje i sada ćemo ovu masu za koru ravnomerno razvući. Ovako razvučenu koru nosimo u renu da se peče na 180 stepeni. Kora nam se ispekla, pekli smo je oko 20 minuta ili gledajte da vam ovako fino porumeni, ostavljamo je 10 minuta da odstoji pa ćemo izvaditi iz pleha. – 200 g margarina sobne temperature umutit ćemo sa 100 g šećera u prahu. A zatim ćemo kratko izmutiti i ovaj ohlađeni puding. U mućenu margarinu dodajemo pola ovog pudinga. A zatim sve zajedno mutimo. Dodajemo ostatak, pa ćemo mikserom sve fino sjediniti. Fil smo zatim podelili na dva jednaka dela, jedan ćemo skloniti, a u ovaj jedan deo dodat ćemo 100 g otopljene i prohlađene posne čokolade. U ovaj drugi deo dodat ćemo 3 kašike mlevenih oraha, možete i ne morate, možete dodati više. I drugi fil nam je gotov. Na tacnu smo stavili koru, mislim ovo nije tasna, ovo je daska za sečenje mesa. Koru ćemo zaliti sa malo soka, znači možete bilo koji sok da imate. Može biti čak i gazirana voda, nije uopšte bitno. Malo samo da je poprskamo. Pošto smo to uradili, nanećemo ceo fil. Stavite koji god hoćete. U sok ćemo umatkati postni petit keks. Pošto su meni ovako ove ivice savijene,
Ja uvek ovako jedan deo otkinem. Pošto smo stavili keks, na keks stavljamo drugi fil. I opet sve ravnomerno razvlačimo. Na kraju, pošto smo završili sa filmovanjem, kolač možete posuti kokosom, orasima, čokoladom, možete staviti postni šlag, možete staviti i glazuru. Kolač nosimo da se hladi, pa ćemo ga kasnije poslužiti. Bože, kako sam smotana kad snimam video. Opekla sam se. Šta sam uradila? Sve ispomenula. Pa ti si se pomerio. Ja, Bože. Umetnica mora biti zdrava. Biti zdrava. Biti zdrava. Mora, mora, mora. Možda ih i umutimo. Nisam uključila. Pa šta nis... Ja, Bože. Dole produšni. Kako sad? Ohlađenom pudingu, Bože, nije pudingu, umućenom margarinu dodajemo, na tacnu smo stavili koru, mislim ovo nije tacna, ovo je daska za sečenje mesa, pošto ja od 20 taci nisam mogla da pronađem ni jednu odgovarajuću, jedna je široka, jedna je uzana, jedna su više četvrtasta, ta što mi je odgovarala bila crvena, ali kad je ušla u kadar, sve je bilo crveno, tako da sam stavila na dasku, snašla sam se nešto, neće ići na neku izložbu, poješćemo mi. Koru ćemo zaliti. Što sad padaš? O Bože, ja snimam sve vreme. Ne veze. Ja uvek ovako jedan deo otkinem. Ovo je napako. Da vidimo da li će nam stati. Hoće, hoće.